Pozdrav, ja sam Milica Lavanja, rediteljka filma Tri dana do slobode. Film je sniman na Staroj planini, tačnije u malom mestu koje se zove Topli Do. Meštani ovog sela organizovali su danonoćne straže kako bi sprečili investitora da uđe u selo i započne gradnju mini hidroelektrane. Kako su se borili i da li su se izborili, to ćete da vidite u filmu. Žao mi je što nas je korona ove godine sprečila da se družimo uživo, ali eto, nadam se da će se to uskoro promeniti. Uživajte u festivalu, uživajte u mom filmu. Toliko od mene. Pozdrav iz Novog Sada.